Na ovo se dugo čekalo, a kako i ne bi kada je Biljana Sečivanović zbog korone čak dva puta odlagala svadbeno veselje. Ipak došao je i taj dan. Slavlje je počelo u njihovom domu gde su mladenci divno raspoloženi čekali goste i slavili dan ljubavi, nakon čega su se otputili ka crkvi. Kaže, je li bilo naporno pripremiti sve? Muljo, da sam znala da je ovako teško. Organizovala bi nekog sigurno da radi ovo umesto nas. Ali mi smo mislili da to sve možemo sami, mi ćemo sami. Moram ti priznati da smo se baš umorili. A dobro, proći će. Ali isplati se. Isplati se, veruj mi. Jedno čekam samo da dođemo u salu koja je klimatizowana, da nije ovako toplo. I onda kreće veselje. Do Fajrota. Umesto skupocenog automobila, Biljana i Aleksandar su u romantičnoj koči i stigli ispred crkve, gde su ih dočekali trubači. Nakon crkvenog venčanja, veselje je nastavljeno u jednom prestoničkom hotelu uz prisustvo mnogih kolega, prijatelja i rodbine. Uzalud je, rekli su mi svi, nema više pravih ljubav. Kuda ide svet, zar sve se oko para samo vrti? A ja sam išla sama protiv svih, verovala da postojiš ti. Kad ugledam te da, voleću te voleti do smrti. Dok nade ostaju, nije sve da prodaju, srodne duše uvek se prepoznaju. Nije važno da li je nebo ili to, samo da smo
mlada je tokom svadbe promenjala čak dve venčanice. A ono što je svima zapalo za oko, svakako je odlično raspoloženje mladenaca koje ih ni u jednom trenutku nije napustilo. Kad u zoru, kad mjesec izbledi, uhvatim sebe da mislim o tebi. Vrati se osmeh biserom pisan, zbog koga i noćas ni trenu nisam. Ne znam to u tebi šta je, al znam da mi nedostaje. Dolazi naše vreme, verujem u sudbinu, kad pomislim na tebe, zagledan u daljinu. Čuvam tu kap lepote, samo za tvoje prste, i čekam da se opet put tebi naši ukrste. Ponekad u zoru, kad zvezde dogore, opet me ruke zagrle tvoje. Grandovih pevača, atmosferu je dodatno podigla Ana Bekuta.